Srbija bogata zemlja. Mi smo mnogo bogati, čim ovako bacamo. Nebojša, mlad čovjek, vredan, ima mlin, radi. A čuli ste, Krupčanci beže, idu u Nemačku, a gledajte šta je ono, bogatstvo prirode. Grad na 10 minuta. Ovdje idemo peške jer je suvo, nešto niže, neki izvor koji probija, izvire i na niže ide voda. To su te čuvene ponornice. Evo vidite, mi smo krenuli traktorom zbog toga što je navodno blato, međutim, blato nije svuda. Eno ga Pirot, pogledajte. Tamo je Vidlič, a jednoga Basarski kamen. Odavde ste za sat vremena gore. Kotlina Pirotska. Bogatstvo. Supruga Nebojšina. Koji je danas? 16. i 17. februar. 17. proleće.